Nekada davno u jednom gradu su živjele dve vrste ljudi. Ljudi koji su pljačkali i ljudi koji su bili opljačkani. Ali je također živjela i zver, koja je otimala od pljačkaša. To definitivno nije bio običan čovjek. To je bila zver. Sav plen je stavljao u veliki džak koji je nosio kući. To opako stvorenje je imalo i ženu. Jednog dana je izašao da prošeta i čuo je kako pljačkaši pljačkaju neke stare ljude. Proterao je pljačkaše, spasio ih je i krenuo dalje. Ovaj stari bračni par je krenuo za njim. Gledali su ga tako zahvalno. Neka pođu. Odvešću ih u najtamniju pećinu i ostaviti tamo.
Zverih je pogledala i sažalila se na ove bespomoćne ljude koji nisu imali ništa osim njih samih.
Nekada davno živeo je bogati vodeničar sa svojom ženom u blagostanju. Iako su bili imućni i štala im je bila preplavljena kukuruzom, bili su veoma pohlepni, toliko da ne bi delili čak ni sneg usred zime. Siromašna starica živela je pored njih. Ustaj, krećemo! Jedina stvar koju je imala starica je bila kokoška Petruška. Međutim, žena vodeničara je postala ljubomorna, želeći da i ona ima tako šarenu kokošku. Ništa se ne vidi. Zašto si ovo stavila ovde? Ej, haj, vodeničar sam ja. O, ženice. Vodeničar se ujutru probudi i kad umjesto žene ugleda... Šta će reći ljudi? Oh, kakva nevolja! Baš u tom momentu komšinica je došla da pozajmi malo kukuruza. Vodeničar je bio zbunjen. Rekao je: Nemamo kukuruza, ni mi sami nemamo šta jesti. Onda je vodeničar odlučio da se posavetuje sa iskusnim kovačem.
rekavši mu za svoj problem, potražio je njegovu pomoć. Kovač nije umeo da pomogne. Idi kod bačvara. Rekao je: Možda on nešto smisli. Vodeničaru se ovo rešenje uopšte nije svidelo. On nije mogao ni da pokuša da poljubi svoju ženu. Bačvar je tada predložio da ode do ciganke na kraju sela. Možda će ona znati kako se rešiti ove nevolje. Stvari izgledaju loše. Rekla je ciganka. Tvoja žena je ukrala kokošku Petrušku od starice. Samo jedna stvar može da je spasi. I tebe takođe. Ako budete ljubazni prema starici, komšinici, i ona vam kaže čarobnu reč. Hvala. O! Starica je pitala kovača i bačvara kako da se oduži za njihovu ljubaznost. Bez brige. Rekli su: O, pa hvala vam, dobri ljudi. Ako budete ljubazni prema starici, komšinici, i ona vam kaže čarobnu reč. Vodeničar je priznao da je njegova žena ukrala kokošku. Zamolio je staricu da mu oprosti i obećao da se nikada više neće ponoviti. Pa, Reče ona: dobro je da si vratio moju kokošku nazad. Neka ti Bog sudi. Evo malog pevca i kukuruza za vas. Koliko god vam kukuruza trebalo, možete uzeti. Starica je bila srećna. Jao, sad ću imati piliće. Hvala, dragi komšija. Hvala.
od tada više nikada nije krala, a vodeničar se više nikada nije loše ophodio prema komšijama. Nekada davno živjeli su lovac i medved. Zanimljivo je to da su bili komšije, ali se nikada nisu svađali, šta više bili su prijatelji. Jednoga dana odoše na pecanje. I uhvatiše jednu ribu. Jednu veliku ribu. Riba je bila plemenita, nisu je nikako mogli podeliti i tu nastade svađa. Medved je tvrdio da je on uhvatio ribu, dok lovac za sebe smatraše isto. Toliko su se svađali da su se čak i umorili. Hajde da pričamo bajke. Onaj čija je bajka bolja dobija ribu. Može, ali o čemu? Evo, na primjer, o gavranu. Ja prvi pričam. I tako se dogovoriše. Pa slušaj, bilo je to veoma davno. Čak se ni moj deda nije rodio tad. Sova i gavran su bili prijatelji. Nisu se svađali ni za šta. Lovili su zajedno i delili sve što imaju. I zanimljivo je to da su obojica bili beli. Kad malo bolje razmislim, mi nikada nismo bili lepi. Svi su imali lepu odeću. Crvenu, crnu, sivu, šarenu. A mi smo beli. Jedino smo uočljivi leti.
To je tačno. Niko nas ne primećuje kada padne sneg. Hajde da obojimo jedan drugog. Prvo ću ja da obojim tebe, pa ćeš ti bojiti mene. Hajde. Baš je lepo. Sedi sad ti, red je na mene. Farbao u crno. Sad će moja deca biti crna. Gubi mi se s očiju. Gubi se. Za to vreme Gavran je postao crn, a sova postala šarena. I nisu više bili prijatelji. Sova ga je stalno izbegavala jer ga je se plašila. I kako ti se svidi? Pa, baš je lepa. Ali slušaj sad moju. Evo jedne veoma stare priče. Živjele su 3 ptice u jednom veoma udobnom gnezdu. Najstarija ptica je išla u potrazi za hranom svaki dan, dok je najmlađa pevala svoju omiljenu pesmu. Sunce brže zakrij zemlju i sve ptice će biti srećne. Naša sestra će nam doneti neke insekte razne i lepe mušice. To je čuo Gavran, doleteo do nje i rekao: Ti tako prelepo pevaš, otpevaj mi to još jednom isto. Gavran je zgrabio pesmu svojim kljunom, odleteo u svoje gnezdo i počeo da peva. Sunce brže zagraj zemlju, Gavranovi će imati više hrane. Brže će nam doći zečevi i miševi, bit ćemo siti i srećni. A jaguna, a jaguna, a.
najstarija ptica je došla kući i vidjela svoju najmlađu sestru kako plače. Zašto plačeš, sestrice moja? Lukavi Gavran nam je odno pesmicu. A kuda je odletao zli Gavran? Tamo je otišao ka stenama pored mora. Ne plači, pitaću čoveka za pomoć. Zašto si došla ti, mala ptičice? Dobri čoveče, pomozi nam. Zli Gavran je ukrao našu pesmu. A vi ste pevali tu lepu pesmu. Često sam je slušao rano ujutru i uživao u njoj. Nego kaži mi, gdje je Gavran otišao? Otišao je tamo ka stenama pored mora. U međuvremenu je Gavran otvorio kljun i pesma se otkotrljala na vrh njegovog kljuna. Sada ću ga naučiti pameti. Sada ptičice ponovo pevaju svoju pesmu zahvaljujući ljubaznom lovcu. Od tada je Gavran ostao bez glasa da nije mogao ni da peva. I šta kažeš, da li ti se dopala? Da, predobra je. I počeli su da se svađaju. Medved kaže da je lovčeva bajka bila bolja, a lovac kaže da je medvedova bila bolja. Na kraju su odlučili da bude nerešen rezultat i da podele ribu na ravne časti. Ali kada su se okrenuli, ribe nije bilo. Počeli su da je traže, ali uzalud. Gavran je odleteo s ribom. Ništa im drugo ne preostaje nego da odu da ulove drugu. Ali su se dogovorili da od sada dele svaku ribu. I kada je uhvate, bajke pričaju kući punih stomaka. Ah, kopile! Uflekalo mi je novu jaknu! Gubi mi se! Kako glup pas! Pa to je samo zec!
Lajka, odlično urađen posao. Ulovila si štuku. Biće dovoljno za 3 bureta. Lajka, penji se, podelit ćemo ovo svima. Hej, ko je tamo? Hej, Lajka! Bravo za tebe! Ti čak loviš i vukove. Imaću lepu bundu.
Lajka! Pa, ne mogu da verujem! Pa ti čak loviš i lopove! Lej, kakva kočija! Ima čak i šporet unutra. Baš je dobra! Ovo je vrh! Oho, želim ovo! Želim i ovo! I ovo želim! Hej, stani! Želim i ovo! Da vidimo! Želim! I ovo! Želim i ovo! Tu si! Aha, želim! Želim i ovo! I želim i ovo! O, kakva bunda! Kakva bunda! Sigurno mi odgovara! Skidaj to! Skidaj to brzo! Hej, Lajka, pa ti si genije! Oterala si ovog alavog pokvarenjakovića. Zapamtit će ovo do kraja svog života.